Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Od 2005. godine Srbija je dobila već dva zakona o zaštiti potrošača. Trenutno je završena javna rasprava o novom zakonu i to će biti treći zakon u poslednjih 8 godina. Mi večeras govorimo o tome šta se promenilo za ovih 8 godina i šta je to što je dovelo do toga da nam ponovo treba novi zakon o zaštiti potrošača. Tim povodom naša gošća večeras u studiju je pravnica u Asocijaciji potrošača Srbije, Jovanka Nikolić. Dobroveče, Jovanka, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, hvala. Evo, ja sam pomenula da je ovo sad već treći zakon po redu. Šta je sve zapravo dovelo do ovog sad trećeg zakona i dokle je ovaj treći zakon stigao? Nije dobro da u jednoj državi za tako jedan kratak vremenski period donosi se u jednoj oblasti već treći zakon. A naravno, do toga je dovela neprimena. Znači, prosto sve te odredbe koje su postojale nisu se u praksi primenjivale ili se pokazalo da je potrebno nešto menjati kako bi bio zakon sprovodljiv. Dakle, suština, odnosno problem je bio u sprovođenju. Dakle, ti prethodni zakoni možda i nisu bili toliko loši. Tako je. Možemo reći da mnogi zakoni u Srbiji imaju neku dobru ili solidnu formulaciju, ali često nisu usklađeni sa ostalim zakonima koji se odnose na tu ili sličnu oblast. To se može reći i za ovaj zakon. Znači, sve ostale oblasti nisu pratile usaglašavanje svojih zakonskih odredaba i podzakonskih akata sa ovim zakonom ili nekim drugim. Samim tim došlo je do neprimene. Zatim, to je jedan razlog. Drugi razlog je nepripremanje svih institucija u društvu, nepripremanje naroda, nepripremanje socijalnog, ekonomskog i uopšte društvenog ambijenta. Za svaki period razvoja potrebno je da prođe određene godine. Tako i mi ne možemo uskočiti u nešto ako smo se na jedan način razvijali. Dobro je prihvatiti sve dobre primedbe i dobre predloge koje dolaze iz Evropske unije ili kao dobra praksa iz možda nekih drugih zemalja, ali je činjenica da se oni moraju prilagoditi našem ambijentu, našem pravnom sistemu, našoj nekoj istorijskoj tekovini i samim tim, ako se prilagode, institucije mogu onda da sprovode i polako nadograđuju i za koju godinu dovode do nečeg što se nama čini da bismo mogli možda sada. Moram da istaknem da evo sada ovaj nacrt zakona je doživeo svetlost dana zato što je bio na javnoj raspravi, organizacije potrošača, ali i sve ostale zainteresovane strane, Privredna komora, trgovci, razna udruženja, druga ministarstva, zatim naučni i stručni radnici davali su svoje primedbe i sugestije. Ono što je veoma interesantno, i Agencija za borbu protiv korupcije dala svoje mišljenje ovog nacrta, što govori o važnosti ne samo ove oblasti, nego i načina na koji je definisan upravo ovaj nacrt. Mi smo danas imali konferenciju za medije i ukazali smo na ta loša rešenja. To ne znači da je čitav nacrt loš i da tu ne postoje dobre odredbe, ali je činjenica da te loše mogu da pokriju i stave prosto u zapećak sve te dobre, jer zbog loših se neće primenjivati. I dok je sad stigao taj novi zakon? Ovako, javna rasprava je završena, još uvek se radi, moram da priznam, na određenim primedbama i dopunama, zato što je cilj da se usko ne reši za jedan kratak vremenski rok. To govori da postoje to neka dobra volja od strane zakonodavca, da se ipak pokuša i na neki način prihvate određene primedbe svih zainteresovanih strana. Naravno, onda ide procedura koja sledi po proceduri za sve zakone. Naravno, šta će biti u Skupštini, to ne znamo, i kako će se pročešljati zakon. Ne bismo voleli da se on pročešlja tako da ostanu odredbe koje se neće primenjivati. Ono što bih istakla večeras i što je najbitnije, svaki zakon, pa i ovaj, treba da bude, ne mogu reći što kraći, ali
kratak, jasan, precizan, razumljiv, ne samo zakonodavcu i institucijama koje ga primenjuju, već i narodu. Ovaj zakon je isključivo okrenut narodu, građanima, u svakodnevnom životu. Počev od, pa mogu slobodno reći, i dok spavamo, taj zakon se odnosi na nas. Jer dok mi spavamo, svi uređaji u kući rade, je li tako? Kad se budimo, puštamo vodu, koristimo je, uključujemo struja, radi, svi aparati počinju, to jest neki nastavljaju, a neke uključujemo. Odlazimo na posao, koristimo javni prevoz, kupujemo robu, kupujemo hranu. Znači, u svakom momentu ovaj zakon treba da koristi narodu. Hoće li koristiti? Nama se čini da, bez obzira na ta dobra rešenja, određena loša će onemogućiti primenu i desit će se možda nešto isto kao i sa prošlim, koji je počeo da se primenjuje 2011. godine. To se može slobodno reći da je bilo nedavno. U nekim društvima bi to bio tako kratak rok da se utvrdi da li je određeni zakon primenjiv ili ne. Jel' mi smo ono što... za tako kratko vreme da shvatimo da nije? Pa, znate kako, shvatilo se to na neki način još dok se radio taj zakon. E, zato je dobro da sada svi oni koji pišu i svi oni koji učestvuju u izradi tog nekog proizvoda koji će otići u Skupštinu, se potrude da zaista usvoje sve ono što su praksi pokazalo kao neophodno. Da ne bismo opet došli u situaciju da uskoro menjamo i dopunjamo. Mi ćemo morati određene direktive koje budu dolazile i koje se budu samo Evropskoj uniji menjale, usavršavale, da implementiramo i u ovaj zakon. Ali to je nešto sasvim drugo. To je jedan proces izmena i dopuna i prosto jedan normalan proces u svim državama, ali donošenje sasvim novog zakona, to je zaista trošenje velikih kapaciteta i resursa. A ono što je najbitnije, zašto su ove neke primedbe date i zašto je taj zakon po nama, a i po oceni mnogih drugih organizacija potrošača, daje mogućnosti da se neće dobro primeniti, jeste zato što ta ponuđena rešenja najprije nisu dala mogućnost da se zaštite ekonomski interesi potrošača. Zašto? Samo sekundu, kad kažemo ekonomski interesi potrošača, šta to znači za običnog, najobičnijeg građanina i kupca? Tako je, za najobičnijeg građanina. Potrošač je najveći investitor. On odlazi na posao, zarađuje platu i tu svoju platu troši. Znači, on daje u budžet Republike Srbije ili ulažu određene trgovce ili tako dalje, svakoga dana investira. E, to su ekonomski interesi potrošača. Ako on investira, on mora da dobije za sve to za što novac daje, robu i uslugu, može se slobodno reći, visokog kvaliteta. To je na neki način jedno od prava koje je utvrđeno odlukom Ujedinjenih nacija kao pravo potrošača, da za svoj novac prosto moraš dobiti nešto što je u rangu dobrog kvaliteta. E, ako to želimo da zaštitimo, i zašto uopšte mi sada govorimo o ovom zakonu, govorimo zato što želimo da istaknemo ulogu države. Uloga države je da štiti potrošače. A udruženja potrošača su tu da sublimiraju, da pokupe sve probleme, da ukažu na te probleme, da daju načine i mogućnosti kako će se to rešavati, a država na neki način to treba da prihvata. Država kako to radi? Stvara ambijent institucionalni i zakonodavni da sve funkcioniše, da tržište funkcioniše, da se razvija konkurencija, da se razvija borba trgovaca, proizvođača, uvoznika, svih davaoca usluga za svakim kupcem, svakim građanom, da ga ne samo pridobije, već i da ga očuva. E, to je uloga države. Da bi ona to ostvarila, ona, kao što rekoh, stvara ambijent, zato se piše takav zakon, zato se institucije pripremaju. Nadam se da će se prihvatiti određene izmene, to jest određeni predlozi, kako ne bismo došli u situaciju da, evo, najčešći primer je kupovina i problemi sa batikama, ali to se potpuno može preneti na bilo koji drugi problem i bilo koju drugu robu. Ako vi kupite patiku, o kojoj pričamo evo već 2 godine, i nakon mesec dana ili dva, dođe do nekog problema, vi se uvek savjetujemo obratite trgovcu. On pregleda patiku ili, kako je u zakonu navedeno, prošlom, to je ovom koji se primenjuje, mora odmah ili u roku od 15 dana da vam odgovori kako će prosto rešiti taj problem i da li se slaže sa vašim zahtevom. On vam odgovara, ali ti odgovori su vrlo šturi i vrlo često idu na štetu potrošača jer ispada da niko kod nas ne zna da nosi patike, niko ne zna da ih održava.
Ima naravno toga i postoje situacije u kojima i građani se ne pridržavaju određenih uputstava, niti žele da se potrude malo. Ali u većini slučajeva je nemoguće da niko ne zna da koristi i nosi patiku ili vodootpornu obuću i tako dalje. Kada dobije taj odgovor, potrošač, a skoro ne može ništa. Zato što je to pregledao neki institut, neka laboratorija koja, kako saznajemo, u većini slučajeva u Srbiji nisu ni akreditovane da vrše kontrolu kvaliteta patika, na primjer, ili obuće. Kako je moguće da država to dozvoli? Da postoje neke te ustanove koje kontrolišu nešto i one daju tamo neke rezultate i to tako prolazi? Kako je moguće da država to ne zna? E pa država to zna. To vrlo dobro zna i samo nadležno ministarstvo spoljne unutrašnje trgovine i telekomunikacija sve to zna i na neki način je zbog toga verovatno i prihvatilo da se uđe u proceduru promene zakona. E ono što smo mi ponudili, pošto se u nacrtu ni sada nije našao predlog, ko će ocenjivati? Ne može trgovac sam da da ocenu nečega. Ako je daje, onda to može odmah, ako to gleda prodavac u radnji, je li tako? Ne mora da se čeka na to 15 dana. A ako se čeka 15 dana, znači dobija se stručan odgovor. U zakonu nije, to jest u nacrtu, predviđeno da li će osnovati, u novom nacrtu, nije predviđeno da li će postojati neko telo ili spisak stručnih lica. Ne mogu reći veštaka, jer oni se pozivaju u sudskom postupku, ali to mogu biti i ta lica, koja će raditi po određenim standardima, provere kvaliteta i utvrditi da li je ta obuća zaista ok. Pa onda, ako čekamo jedan vremenski rok, onda da dobijemo zaista stručan odgovor. U nacrtu je predviđeno da sada taj rok neće više trajati 15 dana, što neko može oceniti da je dobro, već 8 dana. U roku od 8 dana je trgovac dužan da vam da odgovor sa obrazloženjem. Ali naglašavam, ako nema osnova ko će dati to obrazloženje, ko će oceniti, onda i taj rok od 8 dana ničemu ne služi. Jer kada da vama on taj rok, onda se tek dogovarate u kom vremenskom periodu će izvršiti, to jest rešiti problem. Što znači da je to sve negde opet vrlo neodređeno. Takođe, data je jedna, neko to može oceniti kao... Samo sekundu, dakle, vi ste onda predložili da zapravo se formira neko... Telo ili spisak lica. Telo, legitimno telo koje će to da radi. Tako je, ili spisak lica stručnih veštaka ili kako ćemo ih zvati, koji će se baviti prosto tom ocenom. I šta su vam rekli u ministarstvu? Ne znamo, to ćemo videti, zato još uvek traje i zato rekao da će još koji dan trajati, mogu slobodno reći, sastanci i rad na ovom zakonu i nadamo se iskreno da će se određene primedbe usvojiti. Takođe, istakla bih kao veoma bitno, određene odredbe se nalaze, kako mi to kažemo, u gornjem delu zakona, a dole gde je nadzor, to jest kontrola tog zakona, gde su inspekcijski organi, nije dobro navedeno šta će to kontrolisati sve inspekcije. Mnoge odredbe jesu, ali jedna ključna... Koja je to inspekcija i nadležna? Nadležne su mnoge, ključna je tržišna inspekcija. Moram naglasiti, ukoliko trgovac ne usvoji vaš zahtev, a vaš zahtev usvaja ukoliko je reklamacija osnovana. Ako on uzima obuću i popravlja je, znači da već smatra da je reklamacija osnovana, da je istina to što vi govorite. A vi u zahtevu ste naveli da želite zamenu. On je znači prekršio vaš zahtev po osnovanoj reklamaciji, dali smo predlog da po takvoj odredbi tržišna inspekcija mora da kažnjava. Znači, to je jedna prekršena odredba i samo u tom slučaju, jer je vrlo često u praksi da trgovci kažu da, da, ovo traži popravku, ovo nije u redu, poprave iako je potrošač tražio zamenu. To niko nikome ne dokazuje, to se sve dokazuje na sudu, a ko će ići na sud zbog takvih problema? Pre svega postavlja se pitanje da li i ti trgovci uopšte ponude potrošačima mogućnost popravke ili zamene, da li uopšte potrošači znaju da imaju te mogućnosti? To je jako dobro pitanje. E to je ono informisanje i savjetovanje potrošača, kako mi nazivamo preventivno, za koje su, moram priznati, zadužene organizacije potrošača, ali i neophodna edukacija trgovaca. Oni svoje radnike, svoje prodavce moraju da obuče, da poznaju zakon o zaštiti potrošača, ali ne samo zakon o zaštiti potrošača, to je prosto jedan osnov dobre poslovne prakse, jednog fair tržišnog poslovanja, jedne trgovine sa ljudima koje se na neki način, kada govorimo da određenim zemljama trgovina cveta, da su određeni narodi poznati kao narodi koji se bave trgovinom, koji to dobro rade. To je zato što se negovala tradicija razvoja trgovine i odnosa prema kupcu.
Zatim, ovo je jedan segment manji, ali koji će se u praksi pokazati kao veoma važan za svu robu, nisu to samo patike. Za usluge. Akcenat je na uslugama od opšteg ekonomskog interesa. U zakonu nije navedeno koje su to usluge i vi i ja bismo voleli da znamo koje su to usluge. Da li je to samo snabdevanje električnom energijom, plinom, da li je to voda za piće, da li je to još nešto. Primera radi, u Hrvatskoj je to jasno navedeno, pa u te usluge, a vrlo je logično, spadaju i komunalne usluge. Da li će u zakonu navesti taksativno koje su ili će reći, nabrojati ovih par, struja, voda, telekomunikacije, plin i tako dalje i komunalne, to ćemo videti. Ali, vožnje javnim prevozom, zatim, iako možda neka priča koja deluje kao tužna, niko o toj priči ne razmišlja kao potrošačkoj, sve usluge komunalnih preduzeća, groblja i tako dalje, su takođe potrošačke usluge. Pogrebne. Pogrebne, tako je. Tako da o svemu tome bi trebalo svi da razmišljamo, najviše zakonodavac, onda će biti jasno. Pa kada se neko i pozove na te usluge od opšteg ekonomskog interesa, onda ćemo znati kako da svi primenjujemo zakon. Ono što je veoma bitno, jeste to učestvovanje predstavnika organizacija potrošača u telima. U kojim telima? U telima u kojima se donose odluke. Primera radi, Agencija za energetiku je neko ko odlučuje o formiranju cena struje, je li tako? Dobro je preventivno delovati. Nekad već dođe do problema pa se ništa ne može promeniti. Kada tu sede predstavnici organizacije potrošača, kao što je u Hrvatskoj koja je već ušla u Evropsku uniju, onda dok se donose odluke, dok se formira cena, konsultuju se predstavnici, njihovo mišljenje se uvažava i stav se i odluka ne može doneti bez njihovog, naravno, potpuno dokazanog stava i mišljenja. To je jedna stvar. Druga stvar, u telima za reklamaciju, u javnim preduzećima, to jest kod svih davaoca usluga, takođe treba da postoje predstavnici, to jest da sede predstavnici organizacije potrošača. Najpre prvo treba osnovati ta tela za reklamaciju, jer smo svedoci, iako je zakon ovaj koji se primenjuje obavezao sve davaoce usluga da imaju minimum kontakt telefon, moram priznati da se u praksi pokazalo da, pa eto, ni sve elektrodistribucije nemaju, one imaju kontakt osobe, ali nemaju službu za reklamaciju. Jer kada ih zovete i kažete da ste iz organizacije potrošača, da želite da izvršite određenu posredničku ulogu, jer su vam se potrošači obratili, da je neophodno razjasniti određene probleme i da tražite službu za reklamaciju, oni uvek kažu, ne uvek i ne svuda, ali u mnogim slučajevima, takve službe nema. I to je ono prvo i osnovno što se mora ispuniti, a onda korak da i u tim telima sede predstavnici organizacije potrošača. Kada potrošači nisu zadovoljni, šta je ono čime najčešće nisu zadovoljni osim primera sa patikama? Naravno, da, to je jedan primer koji se često prožima, ali nije najvažniji. Međutim, ono slikava kakvo je trenutno društvo i kakvo je stanje u društvu, kakva roba dolazi u Srbiju i koliko u suštini malo proizvodimo, puno uvozimo, a po zastarelim standardima, pa nam onda može ući u zemlju sve i svašta. Sve što je na neki način sumnjivo kvaliteta. Ja ću dati sad jedan primer. Došla sam taksijem ovde i taksista je ispričao tri svoja potrošačka problema. Tri krupna problema koje oslikavaju u stvari sve probleme u Srbiji u eto tih nekih desetak minuta. On se sa svim tim problemima borio ili još uvek bori. Jedan primer koji je on izneo, a koji muči većinu potrošača, jesu operatori mobilne telefonije ili davaoci usluga u oblasti telekomunikacija, interneta i tako dalje. Šta se dešava? Vrlo često ugovori koji se sklapaju mogu se tumačiti, ali naravno to se mora na sudu dokazati, da imaju nepoštene ugovorne odredbe i nepoštenu poslovnu praksu. Vi taj ugovor kada dobijete samo potpišete i ne znate šta u njemu piše, a mnoge odredbe idu vama na štetu. Zatim, dešava se da kada potpišete određeni ugovor, na primjer na 2 godine, dužni ste da plaćate svoju obavezu. Ali za to vreme ne dobijate uslugu. Primjera radi, protok interneta je slab, nemate onoliko megabajta koliko ste platili, umjesto 10, na primjer imate 4, 5 i tako dalje. Znači, vi plaćate uslugu, kao kada kupujete hleb, pa uzmete hleb, dobijete hleb koji ste videli i želeli. Ovde ste platili i vi svakodnevno ne dobijate, dužni ste da plaćate.
Potrošači se žale, pišu reklamacije. Nekada ti davaoci usluga šalju ljude koji izlaze na teren i koji utvrde da zaista je protok loš, da zaista nije ta potrošnja i ne može toliko megabajta proći na toj tački na kojoj je sproveden zbog sklopljenog ugovora. Međutim, ne dešava se ništa. Samo daju odgovor, ne možemo ništa. U tim situacijama savjetujemo potrošače da se nama obrate kako bismo se pozvali na pravni osnov, znači na zakonske odredbe koje mogu da im pomognu. Posebno uz takav dokaz nekog stručnog lica koje je izašlo na teren i utvrdilo da zaista potrošač ne dobija pravu uslugu. Ali šta se dešava? Često, ne uvek, nekada zaista uz tu neku posredničku ulogu organizacije potrošača problem bude rešen, međutim vrlo često, bez određenih razloga, odgovor bude negativan. Tada svi ljudi treba da se obrate Republičkoj agenciji za elektronske komunikacije, koja je zadužena za zaštitu korisnika usluga telekomunikacionih, ali i tu imamo situaciju, pa smo i danas o tome pričali, ta Republička agencija je jedno regulatorno telo. Na neki način se može reći da se od nje dobije vrlo opšti odgovor. To je odgovor koji je spojen od odgovora od zahteva potrošača, odgovora davaoca usluga i eto kao odgovor RATEL-a. Znači, ni ne pokušaju da reše problem tom potrošaču. I šta onda ostaje? Onda ostaje sud. Da li će svaki potrošač pojedinačno odlaziti na sud? Čisto sumnjam. Ko će ga zastupati? Koliko novca je potrebno? Možda će oni dobiti slučaj, ali dok ga ne dobije i ne namiri se, teško je voditi sve to jer znamo koliko traje i koliko košta u Srbiji. Zbog toga je i pokrenuta inicijativa u ovom novom nacrtu za zaštitom kolektivnih interesa potrošača. O njoj ću vam isto nešto reći, zbog čega je ona moguća, nije moguća i zašto je dobra u suštini i zašto je nešto što se potencira u svim evropskim zemljama, ali... Ali vratimo na ovu priču o internetu. Sad, kažete, da onda ima dokaz da taj neko nije pružio uslugu za koju smo i platili. Koji je dokaz? Taj čika dođe i kaže, pa da, dobro, to ne radi. Ne, to mora biti stručno lice koje će raditi i meriti na osnovu parametara i uređaja koje ima određeni davaoc usluga, koji god da je u pitanju. Trenutno ih imamo... Da li to onda znači da svaki sad naš gledalac koji nije zadovoljan svojim uslugom treba da zove nadležne, odnosno neko od kojih plaća i da onda oni daju njemu papir i neki dokaz? Tako je, oni prvo moraju da izađu na teren. Ali evo, zato sam i navela taj primer, očigledno ni to im nije dokaz dovoljan, zato je potrebno obratiti se RATEL-u koji je zadužen za zaštitu korisnika tih usluga telekomunikacijonih i koji bi po našem mišljenju trebalo da pošalje da li ekipu, da li na neki drugačiji, uopšte nećemo ulaziti u stručnost, zato je potrebno da tu rade stručni, kompetentni ljudi, koji će odrediti na koji način će proveriti da li je istina to što tvrdi potrošač ili je istina to što tvrdi davalac usluga. Zatim, postoji inspektor u oblasti telekomunikacija, u Ministarstvu trgovine, ali da li ikad neko dobio taj kontakt i da li je taj inspektor izlazio na teren i rešavao? Veliko znak pitanja. I da li je dovoljan jedan inspektor? Jer kada sve ovo ne uspe, onda je tu zadužena upravo ta inspekcija. Ne može tržišna inspekcija da rešava tu stručnu problematiku. Ona će rešiti nešto što se odnosi na cene, na plaćanje, na neodgovaranje, na prigovor i tako dalje, ali neće rešavati protok interneta, je li tako? E, to je veliki problem, država to zna, zbog toga mora, ako nešto donosi u zakonu, da obezbedi i kapacitete, da obezbedi rad institucija i minimum troje ljudi umjesto jednog u određenoj oblasti. Složit ćete se. Dobro, ovo je jedan problem. Drugi problem, taksiste. Drugi problem koji je naveden, eto, odnosi se na banke. O njima pričamo često na različite načine i zbog različitih problema, ali ova je situacija veoma specifična i moram da priznam da se nismo susretali sa takvom. A želim da je ispričam. Zbog čega? Ona govori o tome da, naravno, to ne rade sve banke, ali eto, ovaj gospodin, a navodi da i nekoliko njegovih prijatelja, su imali situaciju u kojoj su podigli kredit, a da pritom nikakve garancije nisu pružili banci. Nisu kreditno sposobni, nisu nigde radili i nemaju imovinu koja se vodi na njihovo ime. Banka je odobrila kredit, rata je bila, na primjer, na početku 110 eura,
naglo je skočila posle par meseci na 160 bez obaveštenja. Doduše, to je bilo u periodu dok nije počeo da se primenjuje zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga i gde je to po zakonu, banka može se reći nije bila obavezna da obavesti korisnika. Potrošač nije imao novca da plaća, rekao je ja to ne mogu, pogotovo ne mogu sada kada je skočilo sve za nekih 50 eura. Naravno, banka se pobunila, rekla je morate da plaćate, morate nekako da namirite te svoje obaveze, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, mi ćemo vas tužiti, slobodno tužite. Međutim, nisu mogli jer nisu sproveli osnovnu proceduru provere samog korisnika, tog svog budućeg klijenta. Nisu znali da li on uopšte može da se namiri, nisu proveli njegovu kreditnu sposobnost, garancije i tako dalje. E to govori o toj određenoj bahatosti. Pretpostavljam da sada takvi primjeri nisu česti, sada su primjeri malo drugačije prirode, o njima smo često slušali u medijima, ali nadam se da ne samo ovim zakonom, već i zakonom o zaštiti korisnika finansijskih usluga će neke stvari doći na svoje. Međutim, moram da istaknem da, to su nam uvek govorile i kolege Shift-Warentesta iz Nemačke, organizacije koja je na neki način dala standarde po kojima se radi, kako je neophodno raditi kao organizacija potrošača. Svi ovi problemi o kojima mi pričamo, da li su oni sa telekomunikacijama ili bankama, su svakodnevni problemi u svim evropskim državama. E, samo je stvar države kako se ona odnosi prema njima i kako reguliše taj svoj zakonodavni okvir da bi uopšte mogla da se nosi i da ide korak po korak, jer uvek će biti te borbe. A vidimo kod nas problema. Kod nas su problemi zaista veliki. Oni se odnose, ja bih navela, evo, nedavno je bilo, pojavilo se u medijima da se u određenom marketu, čini mi se u Maxiju, pojavio oslić, fileti oslića smrznutog iz područja FAO, koje je na neki način područje koje može da pruži vrlo negativne efekte na hranu i da to sve ne bi trebalo da se nađe na našem tržištu. Nama je pisao potrošač, advokat iz Zemuna i drugim organizacijama potrošača. Mi smo odmah kontaktirali upravu za veterinu, ali smo najpre ostavili neko vreme, par dana, da eto prosto i oni utvrde, potvrde, izađu na teren i tako dalje. Dobili smo odgovor da sva ta kontrola se vrši, da se vrši od januara 2013. Da se tačno zna šta od smrznutih proizvoda ulazi, da se proverava, da to ne prelazi određenu granicu koja može uticati i koja može biti štetna po potrošače, i to je to. E sada, da li možemo biti mirni ili ne, mi to ne znamo. Zbog čega? Istog momenta kada se nešto javi na tržištu, da li je to rekao jedan potrošač ili više njih, nadležni organi su dužni da se oglase. Mi smo često govorili, kada smo davali primjedbe na zakon o bezbednosti hrane, zašto je potrebno da na neki način sarađuju nadležni organi i da oni obaveštavaju građane. Organizacije potrošača su tu da eventualno ukažu, ali da ne daju te krajnje odgovore. Da je uprava za veterinu ili bilo koja nadležna inspekcija, u zavisnosti u čemu je problem, izašla i rekla taj proizvod je siguran, nije siguran, izvršena kontrola, to bi bilo jako dobro, jer nije dobro da se narod na neki način plaši, da se alarmira ako nije potrebno alarmiranje, ili da suprotno se alarmira kasno i da onda ostaje to stalno nepoverenje. Na današnjoj konferenciji posebno ste istakli da zapravo u tom slučaju reklamacije ili toga da potrošači nisu zadovoljni onim što su kupili, zapravo najviše stradaju mali trgovci, a najmanje uvoznici. Tako je. Zašto država dozvoljava da uvoznici, da li to neko kontroliše, da li postoji neki način zaštite da se na kraju definitivno više ne budu uvek u šteti samo mali trgovci i preprodavci. Tako, ja to želim da istaknem, da ovim zakonom ili odredbama koje su bile donete ili će biti donete, vrlo često budu sve te odredbe na štetu ne samo potrošača, već i malih trgovaca, jer i oni kupuju tu robu i kupuju od nekog. Kada imate puno onih koji vam ponude robu, kada postoji razvijena konkurencija, puno ponuđača, vi onda možete i da birate, ali ako imate jednog ili dva uvoznika za nešto,
onda i mali trgovci ne mogu da kupe tu robu i da mnogo biraju. Zašto je to tako? Najpre, kada bi se uvozila roba po standardima koji važe u našoj zemlji i koji su visoki, onda bi ta kontrola bi bila strožija, u kom smislu, jer bi morala da poštujete visoke standarde. Ne sumnjamo mi da postoji određena kontrola na graničnim prelazima i tako dalje, ali ta kontrola odgovara isključivo standardima koji trenutno postoje. A ti standardi nisu visoki, nisu visokog kriterijuma. To je pod jedan. Pod dva, često se komentariše da roba koja dolazi, koja se uvozi ili eventualno proizvodi, se proizvodi za našeg domaćeg kupca koji nema puno para i koji može eto da pruži nešto minimalno. A isti ti proizvođači, na primjer u Srbiji, proizvode robu visokokvalitetnu za izvoz. Kada je proizvode za izvoz, moraju da poštuju standarde one zemlje u kojoj izvoze, standarde kvaliteta. To znači da nije teško i sva sredstva i sav materijal koji se ulaže u proizvodnju nije nemoguće platiti, jel tako? Ali je prosto, kažu, neisplativo to ovde dati našem građaninu. Sumnjamo da je to tako, hajde da i država se na neki način aktivira i možda pomogne upravo tim proizvođačima, pa će tako pomoći i malim trgovcima, onda i potrošačima. Naveli smo jednu primedbu, to je direktiva koja nije u potpunosti preneta u prošlom, to jest ovom zakonu koji se primenjuje, a to je pravo na regres. A to znači da ukoliko mali trgovac vama nadoknadi štetu kao potrošaču, on ima pravo da se regresira od svakog prethodnika, znači od onog velikog trgovca, od uvoznika, od proizvođača, zato što je on isto pretrpeo štetu kada je morao vama da je nadoknadi. To pravo na regres postoji i nadamo se da će sa ovim našim predlogom biti uneto u nov nacrt. Zbog toga smo rekli loša rešenja. Nisu ona sva loša, ali nisu dovršena, nisu precizirana. Ako ih ne zaokružite, dođete u problem. Nadamo se da će eto to pravo na regres na neki način pa zaštititi i te male trgovce. Evo, nije ostalo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja, zato ćemo pozvati naše gledalce. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o problemima potrošača, o zaštiti naših prava i ja ne znam da li sam zaista već odmah zvoni telefon. Jel jeste? Da? Halo? Halo? Evo, neko je nestrpljivo čekao da se uključi program. Halo? Halo? Dobro veče. Govori. Halo? Izvolite, slušamo vas. Dobro veče. Slušamo vas. Ja vas ne čujem, možda vi mene čujete. Čujemo vas, odlično. Radi se o tome. Mi kao potrošači, mi smo ugroženi i diskriminisani u odnosu na onog ko nam isporučuje neku robu. Konkretno radi se o grejanju. Postavljam pitanje gospođi, koja je tu vaš gost, zašto mi kao potrošači toplotne energije ne dobijamo energiju za ono koju plaćamo cele godine? Pazite sad ovo, mi plaćamo to cele godine. Sad u ovim mesecima, kad postoji grejna sezona, od 15. oktobra, znači mi ništa nismo dobili, a to smo platili. Čak nas primoravaju da to platimo. Molim vas, jednom dignite glas protiv toga, dokle će oni nas maltretirati i uopšte o tome nemam reći šta da kažem. Kad zovete toplanu, ne možete dobiti vezu od njih, jer su isključeni, oni znaju zbog čega se zovu. Hvala vam lepo. Hvala lepo i vama na uključenju. Evo, ovo je ono zapravo o čemu smo pričali. Ovo je upravo jedan odličan primer, ona dva segmenta. Prvo je, predstavnici organizacije potrošača moraju da budu u telima u kojima se donose odluke. Da bi se o ovakvom primeru raspravljalo, mora se raspravljati u određenim institucijama koje su nadležne. Nemoguće je da se raspravlja bez potrošača. Glas ovog čoveka, ovog potrošača, je glas koji može da prenese predstavnik organizacije potrošača, zato što su organizacije potrošača u stvari taj organizovani glas. To samo može, ako je u pitanju
struje, ako je u pitanju grejanje, u telima u kojima se donose odluke. A ovo što je rekao, da ne možete nikog dobiti, to je istina, ne može se niko dobiti zato što ne postoje reklamacione službe ili tela za reklamaciju, možemo ih zvati kako god. I to je taj glavni problem koji smo naveli da mora da stoji u zakonu kako bismo mi onda mogli da se borimo, da to ali i radimo. Čak i da pozovete sad konkretno na Novosadsku toplanu, mislim da čak i da pozovete i kažete pa ja nemam grejanje, sada meni je baš hladno. Šta sad s tim? Odgovora ne smem reći ili ne mogu reći, nema. Nekog odgovora će biti. Da li će to biti opšti odgovor? Možda će neki potrošači biti zadovoljni određenim odgovorom, to sve zavisi, ali će vam reći to ne zavisi od nas, to je ovo, ono, znate kako to ide i koliko tu rečenica ide i koliko u suštini kada spustite slušalicu kažete pa dobro ja sad ne znam šta da radim, da li onda da se spakujem i odem tamo na licu mesta i popričam, ali pitanje je da li ću i tada dobiti odgovor. Da li da pišem kako me savjetuju svi i organizacije potrošača i nadležni organi, opet ću i taj pisani odgovor dobiti takav da ne mogu ništa. E zato što je to tako, neophodno je da u trenucima donošenja odluka to rade zajedno sa potrošačima. Ne mogu davaoci usluga da to rade sami, razumete? Ne može tržište da postoji od trgovaca, proizvođača, uvoznika, distributera, a bez onih koji se to koriste. Znači, mi smo sastavni deo tržišta. Kao sastavni deo moramo da učestvujemo u svakom procesu. Donošenja odluka, sprovođenja odluka i korišćenja posle tih produkta, tih odluka. Mislim, imamo još nekoga na vezi. Halo. Dobro večer. Čujemo se. Čujemo se. Evo ovako, u vezi garantnog roka za aparate ili uređaje sam nazvao. Konkretno, radi se o fiskalnim kasama za trgovce i ostale davaoce usluga. Galeb, konkretno proizvođač naš fiskalnih kasa, u garantnoj izjavi je napisao i iskoristio jednu stranu reč, odnosno hrvatsku reč jemstvo i prebacio da tu garanciju važi godinu dana, 12 meseci. Da li to može i da li je istina, koliko je meni poznato, da za svaki uređaj kupljeni novi je 24 meseca minimalna garancija uz fiskalni isečak račun ili ako je plaćeno preko računa ili preko firme, ta faktura da je isplaćena u celosti i da je 24 meseca onda garancija. Oni su, znači, u toj garantnoj izjavi njihovoj prebacili i iskoristili tu stranu reč da skrate za celu godinu, odnosno duplo. Hvala. Hvala vama puno na uključenju. Evo još jedan konkretan primjer. Tako, odmah ću reći potrošaču da se zato ako ima kod sebe takav garantni list može obratiti odmah tržišnoj inspekciji koja reaguje na taj problem jer to ne sme da stoji u garantnom listu. Drugo, za tu reč jemstvo, ona se nalazi u zakonu zaštite potrošača, to će se vjerovatno menjati jer to na neki način ne odražava duh onoga što se želelo iskazati. A pod dva, zakon garantuje 24, to jeste dve godine. To zakon daje. Tako da, na sve proizvode. Na sve proizvode. Tako da, šta god napisali, to ne važi. I oni su prekršili zakon. Sve što je duže od te dve godine, to je komercijalna garancija koja je u ovom nacrtu zakona, moram da priznam, veoma dobro i navedena, a to je ono što daje sam trgovac. I koje se uopšte ne odnosi na tu zakonsku, znači na ono na što vas štiti zakon. Čak i da nije ništa navedeno u garantnom listu, zna se da je dve godine i uvek se potrošač može pozvati na te dve godine, a pozivam potrošača da se obrati nadležnoj tržišnoj inspekciji za ovakve primere. Ima primera, moram da priznam, gde se dešavalo da su nam se javljali potrošači, da su im trgovci to u skorije vreme naplatili, rekli su, garancija godinu dana, a ako želite dve, naplaćujemo. To je apsurd. To je nepoštovanje zakona. Naš servis ako želite garanciju. Takođe, tako nešto ne sme da se kaže. Može da postoji spisak ovlašćenih servisera, to stoji, zato što određeni uređaj zahtevaju određen stručan pristup i to mogu da rade samo ovlašćeni serviseri. E sada, tu bih navela jednu važnu informaciju. Nije dobro da ukoliko neki uređaj bele tehnike ili bilo koji uređaj u kući nastane kvar i vi pozovete majstora koga poznajete da vam uvidi šta se dešava ili da popravi. A onda se to ne reši pa vi onda zovete trgovca.
Može se desiti da trgovac neće uvažiti jer će videti da je tu nešto rađeno, a na neki način možda oštećeno. Ili ako je majstor rekao sigurno je to, to i to, možda je zapisao, da znate da to takođe nije validno i ničemu ne služi i prosto trgovac ne mora to da uvaži. Ne znam da li imamo još nekoga na vezi. Ne? Ne, dobro. E sad, kada govorimo o tim deklaracijama, zapravo pre uključenja smo o tome i pričali, i o tome ko garantuje šta jeste kvalitetno, šta nije, čak i kada imamo garanciju, da li postoji neko ko garantuje da to što, deklaraciju, da li postoji neko ko garantuje da je to što piše na deklaraciji zaista to? Jer prosto neko možda naštampa šta god želi. Svedoci smo u praksi da i može da se naštampa sve i svašta, međutim, tu zakon i država garantuje. Postoje pravilnici o deklarisanju koji moraju da se poštuju. Ukoliko se ne poštuju, snosi se prekršajna odgovornost, znači sledi kažnjavanje. Potrebno je proveravati da bi se videlo da li se poštuje. Mi smo imali situacije gde smo mi čitali deklaracije na različitim proizvodima, pa na primjer, eto, u čipsu nije obeleženo da ima soli, zamislite. A nekako ga najviše volimo zbog toga, moram da priznam. Jedan primer, možda ne tako važan, ali taj proizvod se često konzumira. Uvek treba prijaviti nadležne inspekcije ukoliko posumnjate. A ono što treba nadležna inspekcija da radi, to je tržišna, po zakonu o trgovini, ali i zakon o zaštiti potrošača, pa i zakonom o oglašavanju, jeste da vršite redovne, koje predviđene već kontrole ima, ali i vanredne, koliko se posumnja na određene javljanja potrošača da se nešto ne dešava kako treba i da deklaracija verovatno nije adekvatna onome što se nalazi unutra. Evo, mislim da imamo još nekoga na vezi. Halo? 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 Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, slušamo vas. Toma Torović iz Novog Sada sa Grbavice. Kaži. Želim da postavim sledeće pitanje. Da li mi kao stanari imamo pravo da se razdvojimo na vodomerima, svaki ulaz da ima svoj? Jer ovako, još pre 50 godina kad je zgrada napravljena, oni su nama uveli jedan vodomer i taj vodomer je i neispravan, nije izbaždaren, najverovatnije on pokazuje kako on hoće. A mi znamo da stanara nemamo toliko koliko bi bila adekvatna potrošnja za ono koliko oni pišu. I pišu nam unapred neke kubike koji jednostavno neki paušal određuju. Mi želimo da znamo koliko smo potrošili i da li uopšte imamo mi pravo na to da tražimo da se razdvojimo jednostavno naš ulaz od susedog ulaza koji je gde zajednički vodomeri za ta dva ulaza. Eto, toliko sam hteo da pitam gospođicu lepu. Hvala vam puno na uključenju. I ovo jeste problem zbog kog se zapravo ljudi često žale. Tako je, često se žali, žale se nama i imamo primjera više, konkretno jedan primjer koji još uvek nije rešen. Upravo se radi o sličnoj situaciji da se plaća ogromna količina ili se jednog meseca plati, na primjer, 8.000 račun, a drugog meseca 2.000, a isti broj ljudi živi tu i na isti način koristi. Mi smo tada reagovali, pisali vodovodu, zatim komunalnoj inspekciji, oni su izašli na teren i moram da priznam da ništa nisu utvrdili. Dali su odgovore, možda je tu neko pravno lice prikačeno, možda nije, pa zato se vuče vodi i tako dalje. Odgovor upravo jeste u ovome što je potrošač naveo, jer i ta usluga mora da se plaća prema potrošnji. Zato smo u nacrtu naveli upravo u toj oblasti, jer stoji da takva usluga treba da se plaća prema stvarnim troškovima. Ne prema stvarnim troškovima, nego prema potrošnji, prema onome koliko ste utrošili. To je veoma, onako može se reći, problematika koja se vuče godinama i koja se ne može rešiti bez saglasnosti i bez, opet ponavljam, jer su u pitanju usluge od opšteg ekonomskog interesa, toga da učestvuju organizacije, to jest predstavnici organizacije potrošača, sednu i naprave prvo na papiru određenu osnovu koja će se onda primeniti u praksi. Tada je isto rečeno da možda infrastruktura ne odgovara za odvojene vode, možda ne može pristup da se napravi adekvatan. Tako da postoji 1000 odgovora, a nema rešenja. Za sada rešenja konkretnog još uvek nema dok sve strane ne sednu zajedno i ne
prosto ne stvore tu određenu volju, tako ću reći, da reši problem, a on nije nerešiv uopšte. I gospodin koji se javio je izneo problem ne samo Novosađana, nego cele Srbije. Evo, ostalo je za još par minuta do kraja. Ima li još nešto možda što nismo pomenuli, a da je jako važno, a vezano je za novi zakon i ono što nas možda očekuje, a da možda baš nije dobro za nas? Ono što je najvažnije jeste da potrošači treba da znaju, pa i uopšte oni koji donose zakone, država, da treba da insistira na informisanju i obrazovanju potrošača. To je jedan osnov i polazna tačka od koje krećemo. Da li će se na tome raditi počev od vrtića ili osnovnih škola, bilo bi dobro da se uvrsti u određene obrazovne programe kako bi ti mališani počeli da razmišljaju na jedan pravilan način, jedan dobar način, način na koji već spoznaju da su oni veliki investitori i šta treba za tu svoju investiciju da dobiju. To je pod jedan. Pod dva, ono što je veoma bitno, jeste stalno informisanje, naravno već odraslih ljudi, ljudi koji rade, zarađuju, kako ne bi došli u problem. I za ovaj segment, kao i ovaj drugi, smo dali određene predloge takođe u nacrtu, jer se informisanje i obrazovanje potrošača ne nalazi u nacrtu, uopšte nije ni predviđeno, iako je, moram da istaknem, u strategiji koju je donela Vlada Republike Srbije, sve ovo čemu smo pričali na neki način navedeno. Mm-hmm. Zašto nije pretočeno u zakon, to jest u nacrt, ne znamo. Takođe, potrošači treba da znaju da njih štiti, to jest sve nas, država, stvaranjem dobrog zakonodavnog i institucionalnog ambijenta. A udruženja potrošača su udruženja građana. To je jedan glas ujedinjenih građana koji će upravo izneti svoje probleme i boriti se za njih, kako bi ih naravno rešio. U ovom nacrtu nadamo se da će i delovanje i nadležnosti organizacija potrošača biti dobro rešene, kako ne bismo došli u situaciju da svi građani budu loše, to jest neblagovremeno i loše informisani, jer nezavisno i blagovremeno informisanje u svakom smislu je jedna preventiva i jedan početak delovanja ka istinskoj zaštiti potrošača u Srbiji. Evo, imamo još nekoga na vezi i ovo će biti i poslednje uključenje s obzirom da je već sam kraj emisije. Molim vas, kratko, halo. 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 Hvala. Dobro večer. A, izvinjam se, ja nisam čula, nisam vas čula. Kaži. Sad sam ugasila ton, pa ću s vama da pričam. Kažite. Imam problem, u stvari problem je već prošao. Kupila sam bojler sa garancijom od 10 godina, prohromski. I kad je procurio, ispostavilo se da firma više ne postoji. Nema, na garantnom listu bio samo jedan serviser iz Indije koji je rekao da ga već napadaju ne znam koliko ljudi zbog toga, pa sam zvala onda prodavnicu koja više ne postoji pošto je sad tu Somborski bulevar, pa sam onda zvala tržišnu inspekciju i rekli su mi da jedino treba da pozovem stečajnog upravnika pa da me upiše na red. Mislim, to je već previše za mene bilo. Pa vas pitam sad, to je moj problem prošao, ali šta da rade ljudi koji imaju garanciju na 10 godina, a ne mogu da dođu do proizvođača? Hvala lepo na uključenju, sigurna sam da će biti korisno za sve. Da, ovo pitanje jeste često i to je problem koji muči. Gospođa ili gospođica je dobila pravi odgovor u tržišnoj inspekciji za takve situacije kao krajnje rešenje. Ono poslednje ostaje namirenje iz stečajne mase, obraćanje stečajnom upravniku i tako dalje. Ono što može pre toga da se uradi jeste kontaktiranje uvoznika ili proizvođača. Uvoznik može dati... Kad već se pokvari kada ili se, dokupujemo? Ne, kada je nastao problem i kada je gospođa videla da nema firme, pa je onda otišla kod serviseri i on je rekao nema više nikakve nadležnosti, ne zna šta da radi. E, tog momenta pokušaj, ukoliko je moguće, a naravno to je traganje i nije lako za potrošača, traganje za uvoznikom, onda proizvođača. E, tek na kraju ostaje stečajni upravnik i namirenje stečajne mase, koje nije naravno dobro. Postoje situacije u kojima određene firme sklapaju ugovore sa drugim firmama ili sa više ovlašćenih servisera koji onda u takvim situacijama, a oni su već ovlašćeni serviseri
nekih drugih firmi ili te druge firme proizvode ili prodaju istu ili sličnu robu i tako dalje, onda eventualno postoji sklapanjem tih ugovora mogućnost da se potrošači zbog neopstanka i propasti te firme obrate navedenim licima, serviserima ili firmama, međutim to je retkost. To je retko zaista u Srbiji, tako da ostaje uvoznik. To znači da ne kupujemo ništa što je na 10 godina, jer firma koja nam je prodala možda propadne. Ne sme se tako razmišljati, to je upravo to poverenje o kome pričamo i nije dobro, iako celokupna situacija upravo nas ohrabruje da budemo nepoverljivi. Ali ne smemo biti jer će se stvoriti još veći problem, ali ovim inicijativama i stalnim radom i pozivanjem i prozivanjem možemo doći do upravo tog boljeg poslovanja tih firmi koje će naći načina da se obezbede, onda proizvođača, trgovaca i države, kako bi ona ne sme da utiče na način poslovanja, ali može da stvori uslove kako da oni nađu rešenja za te probleme. Tako da je ovo način za takav vid delovanja, a gospođa, žao mi je, ali ostaje za nju samo stečajni upravnik ili pokušaj da pronađe proizvođača ili uvoznika. Hvala vama što ste bili večeras naša gošća i evo možda koja bi bila vaša poruka našim gledaocima i svim potrošačima. Ja uvek poručujem da dobro informisan potrošač je potrošač koji može da štiti svoja prava, ali i da primenjuje sve obaveze koje ima. A obaveze su ogromne i obaveze su nešto što treba da shvatimo ozbiljno, kao i prava na koja se vrlo često pozivamo kada dođemo u problem. A prva i osnovna obaveza je odgovornost prema zdravlju, odgovornost prema svom džepu, svom budžetu kućnom i odgovornost prema deci koje ostavljamo ovu državu. Hvala vam još jednom što ste bili naša gošća i želim vam puno uspeha u vašoj borbi za naša zajednička prava. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili večeras uz nas. Ja sam sigurna da ste čuli neke korisne informacije. Ja vas naravno pozivam da ostanete uz program naše televizije, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.